Dobar dan svima, hvala vam što ste došli na ovu konferenciju za štampu Demokratske stranke Srbije. Da ste spremni na razgovor sa ostalim opozicijom strankama o minimumu uslova za izlazak na izbore. Ne znam, nove stranke, ali smo se tako je. I samo ja dodam, i udruženja građana. Jeste, ne stranaka, mi, udruženja građana. Mi već učestvujemo u tom dijalogu, ja sam se juče čuo sa gospodinom Ovsesijanom Arisom, mislim, izvinjam se, mi u privatnoj komunikaciji smo na ti, naravno, ali sa gospodinom Ovsesijanom. To je utorak 26. Ja sam mu rekao da ćemo mi svakako doći. Čak smo malo razmenili mišljenja o predlogu drugog dela opozicije za te uslove. Neću sad iznositi koji su bili njegovi stavovi. Ja sam, i to sam rekao već u javnosti, prilično rezervisan, jer mi se čini da nije pretarano realno to što je traženo, ali to ću reći eksplicitnije i argumentovanije na tom sastanku. Meni je samo žao što mi nismo dobili taj predlog tog dela opozicije. Dakle, Arisom Ovsesijan kao domaćin me pozvao, jer mi već sarađujemo i mi smo bili na javnom servisu i nekakve minimalne pomake smo već postigli, ali mi lično nismo dobili te predloge tog drugog dela opozicije. Ja ne znam šta je tome razlog, neću da ulazim u to. Imam i tu neka svoja tumačenja, ali ajde da ne ulazim u to. Odredit ćemo se prema tom predlogu. Ja volim ljudima u oči da kažem sa argumentima, naravno, šta mislim. Koji su vaši argumenti da su ti Pa iskreno, ja sam to rekao jednom dnevnom listu Nebitno kuriru pre par dana. Ideja ministarstva za izbor, osim što ne postoji nigde, suštinski znači da ste ušli u vladu. Kako bih vam rekao, malo je paradoksalno, s jedne strane kažete, ako dobro tumačim to što je taj drugi deo opozicije govorio mesecima unazad, da vlast nije legitimna, da su izbori nepostojeći ili nevažeći i tako dalje, a onda istovremeno tražite ulazak u ministarstvo, u toj vladi što zahteva promjenu ministarstva, odnosno zakona o ministarstvima i iz drugih formalnih i proceduralnih stvari koje nisu nevažne kad je država u pitanju. Dvostruko uređivanje ili dvostruki kolegijumi koji se menjuju na dan, kako bih vam rekao, ne vidim da bi to iko prihvatio. I bio je neki treći zahtev, ajde sad da se ne vraćam na to. Kad ih kako poređate, ponekad mi se čini kao da se namerno radi da stvar ne uspe. Ja inače mislim da, treći zahtev je razdvajanje izbora. Ja sam isto to rekao javno, čak da li bilo na vašoj televiziji ili nekoj drugoj. Ja sam apsolutno za to da se načelni, principalni zahtev ispostavi. Jer se borimo za načelne stvari i ovo je načelna stvar što radimo danas. Politička u najplemenitijem smislu te reči. A pitanje razvajanja izbora je oportunistička stvar, pitanja političkog oportunizma. Legitimna je ona, ne kažem ja, ali mislim da je važnije i da je suština na drugom mestu. Da nema pritiska na građane, da nema pritiska na birače, da se medijski servis javni naročito malo oslobodi, da smo prisutni u njihovim emisijama ravnopravno. Znači, mislim da su to suštinske stvari, da se neka elementarna demokratska kultura i poštovanje demokratskih procedura vrate na pravo mesto. Politički oportunizam za politički oportunizam. Na stranu, što će vam vlast odgovoriti, što ja znam, jer bih ja to isto odgovorio, da su se i ranije spajali izbori, isto zbog političkog oportunizma, što je legitimno, ja to ne bih radio lično, ali je legitimno, i da bi manje koštalo ako se spoje, i da u ostalom, i to je gospodin Šapić rekao nedavno u jednoj emisiji, da vam beogradski i predsjednički idu redovno. To su redovni izbori, skoro u mjesec dana, i da je besmisleno tražiti njihovo razdvajanje. Hoću vam kažem, kada insistirate na pitanjima političkog oportunizma, a pritom nemate baš puno doslednosti iza sebe, da mogu da vas uhvati na taj argument da to vi sami niste radili, mislim da je kontraproduktivno naprosto, ništa više. I vidjet ćete, bit ću u pravosti, ali evo sad ste me natrali da iznesem argumente koje ću inače izneti utorak, ali eto, imam i neke druge. Imam ja jedno pitanje. U Srbiji ima 32.500 nevladine organizacije. Neke se od njih ponašaju kao političke stranke. Dakle, kako ćete uspeti da razlučite političke stranke od nevladine organizacije? Na brojaču. Ne bi sad imena, ali... Pa dobro, imate udruženja građana, ali imaju pravo da izlaze na izbore. Imate udruženja građana koji su izašli na izbore. Ali nisu registrovani kao grupe stranke. Građana. I oni postavljaju svoje uslove. Kako razlučiti to od stranaka? Ali iskreno, ja sad nemam problem s tim. Sad ću vam reći, ja i kao pravnik, i kao građanin, i kao Srbin, i kao neko ko je i nacionalno opredeljen mnogo više nego možda i ova vlast, a istovremeno i demokratski mnogo više nego što je deo takozvane demokratske opozicije, meni je uvek drago što se ljudi bave politikom. I nikad nisam insistirao na formalnim, pritom to nisu prepreke, na formalnim razlikama. Svaka organizacija koja se bavi politikom, bila ona formalno registrovana kao politička stranka ili kao grupa građana, je suštinski politička organizacija. Ako zakon dozvoljava da se čak i kandiduje na izborima, ja nemam ništa protiv. I ne bih te formalne razlike, pogotovo što nisu ni prepreka formalno pravno, izbacivao u prvi plan. Na tim sastancima dolazi ljudi iz 1 od 5 miliona. I Dosta je bilo je dolazio dosta dugo. I to su sve grupe građana, nisu stranke. Imaju pravo zakonski da se bave politikom.
mene raduje što se ljudi bave politikom i uvijek sam pozivao što je veći broj građana, pojedinaca, pa čak i organizacija da uđu, jer ljudi, rekao sam, niko se neće brinuti o našim problemima do nas samih. Zašto bili to komunalni problemi? Strankama? Zato što onda drugačije reguliše i finansiranje i daje neka prava koje nema i raspolaganje sredstvima i tako dalje. Ali isto tako zakon dozvoljava grupi građana da izađe na izbore. Dok se to ne promeni, svako od njih ima pravo. Čak i mi bismo mogli kao grupa građana da izađemo kada bismo odlučili da sa raznim ljudima, pojedincima to uradimo. Ne mislim da je to nešto što treba akcentovati, da je to nužno problem. Raduje me, ponavljam, što se ljudi uključuju u politiku, čak i kada se sa njima ne slažem, i ovo nije floskula, ovo nije zato što lepo zvuči, zaista verujem u to. I mislim da treba se boriti protiv apstinencije, treba se boriti protiv ideje da se ništa ne da promeniti, treba se boriti protiv ideje da su svi isti. Ima mnogo loših ljudi u politici, ali nisu svi takvi. Stvari se mogu menjati, jako je teško to raditi, potrebno je mnogo strpljenja i nema mesije. I to mi je žao što uvek mi u Srbiji ili deo opozicije čeka da će neko pasti s neba, pa sad jure, ne znam, predsjedničkog kandidata koji nema ljudi. To je proces, on će trajati, neće biti lak, a to je jedini način da se nešto menja. Nema nao ruk, Srbi vole ponekad nao ruk, nema, to je pitanje procesa, pitanje strpljenja, fali nam strpljenja, radimo etapno i ovo je pitanje etapnog rada i procesa. Izvinite, a kakav je vaš stav o ulozi Evropske unije, odnosno međunarodni posmatrač u pregovorima za vaših pitanja za Evropsku uniju? Nije. Ja sam rekao vrlo jasno više puta. Naši problemi, naša rešenja, ne treba nam tutor, meni ne treba zaista Tanja Fajon ili gospodin Bilčik da bih seo sa ljudima iz vlasti, kao ni sa kolegama iz opozicije. Mislim da je to proces sazrevanja, nekako bi mi bilo ispod časti i bilo bi me sramota do svim stvarima koje ne valjaju u našoj zemlji, a to su i pritisci na građane i ta partitokratija i ucene javnim mestima za zaposlenjem u javnim komunalnim preduzećima, javnim preduzećima. Sramota bi me bilo da o tim našim ogromnim nedostacima i ponekad baš i bozuku na lokalu koji postoji pričam pred strancem. Pred strancem, barem sam ja tako vaspitavan, pred strancima smo mi najbolji jedni sa drugim. I Srbija je sjajna država. Među nama možemo da i da se psujemo ako treba, bolje ne, ali ako treba možemo i to, ali bi me bilo lično sramota i zato sam tražio od vlasti, a Boga mi od dela opozicije, da se ne insistira na stranom posredovanju, ne samo Evropske unije, da dođe i gospodin Putin, ja ne bih volio da učestvujem u tom i ne bih učestvovao u tom. Hoću da vam kažem, naša je kuća, ljudi, to je elementarno vaspitanje. Meni je čudo što sam prilično usamljen u tome, osim sa svojim kolegama i stranačkim saradnicima i saborcima. Naša je kuća, staramo se o našoj kući, niko se neće starati o našoj kući do nas samih. Kažem, i to je proces sazrevanja, da ne dužim, dugo sam se i prečesto posle vreme o tom izjašnjavao. Ako imate još neko pitanje, ja se zahvaljujem. Ako nekog zanima, mi imamo par primjeraka ovog zakona, podelit ćemo. A kažem, nismo htjeli posle konferencije, smo mi planirali ranije, da vi ne biste čekali, da će biti neko saopštenje, sumnjam, ali eto, to je sad neka njihova bila ideja danas. Idemo.